da vam se zahvalim što ste nas u ovolikom broju dočekali. Ovo mi nisu ni prijavili, tako da sad iz glave moram da govorim, ne mogu da čitam ništa. Hvala vam na ovako veličanstvenom dočeku. Ja ću u nekoliko rečenica pokušati da vam kažem šta su nam planovi pre svega. Opovo je bilo u ogromnim problemima. Dugovi opštine su bili 105 miliona, danas su 70, smanjuju se i smanjivaće se ubrzano. Mnogi su govorili kako će mnogo toga da se uradi, a ja nisam zadovoljan upravo zbog te teške situacije ni onim što smo mi uradili i verujem da ćemo sada napraviti mnogo toga boljeg i više. I u Sefkerinu i u Sakulama smo radili pre svega na ambulantama i na tome da se za naše najstarije i za naše najmlađe naprave nešto bolji uslovi, kao i ovde u Domu zdravlja, i verujem da u svim drugim oblastima, posebno onoj koja je za vas najvažnija, zapošljavanje ljudi, možemo da ostvarimo bolje rezultate. Zašto to mislim i šta mislim da radimo? Prvo, mislim da uradimo i to brzo, da završimo ovaj put do Debeljače, i vi znate da je to krenulo 2011. godine, i onda da ne verujete šta se dogodilo, to su krenuli neki u izbornoj kampanji, a onda novac koji smo im prebacili, koji je država prebacila toj firmi, pod sumnjivim okolnostima otišlo u stečaj, izgubljeni su milioni i milioni dinara vas, građana Opova, ali i svih drugih građana i Vojvodine i Srbije. I onda se čekalo, čekalo, i sad je ne krajnje vreme, nego više od krajnjeg vremena, i zato ćemo taj posao da završimo na najbrži mogući način. Ono što vama, za vas, može da bude posebno značajno i za privlačenje investitora u budućnosti, jeste činjenica da ćemo da gradimo autoput Beograd-Zrenjanin i Zrenjanin-Novi Sad, 56 km Beograd-Zrenjanin i 50 km Zrenjanin-Novi Sad. Dakle, bit ćete u potpunosti uvezani i sa Zrenjaninom kao sedištem Srednjeg Banata, i sa Novim Sadom i sa Beogradom. Ali to pre svega će dati, rekao bih, značajniji podsticaj potencijalnim investitorima iz inostranstva da dođu i da ulože u Opovsku opštinu, jer nam ovde je potreban, bez obzira na ne tako veliki broj stanovnika, jedan investitor koji bi zaposlio između 200 i 300 ljudi, da ljudi vide budućnost u Opovu, da ljudi vide da mogu da rade i da njihova deca mogu ovde da rade i da mogu da planiraju i potomstvo i da planiraju drugačiju, bolju i uspešniju budućnost. Ono što mi je važno i na što sam veoma ponosan, a tek ćete videti veliku dobrobit od toga, to je jedna od investicija koju smo doveli i za koju mi je čestitala i Angela Merkel kada smo se videli, jer nije verovala da smo uspeli da dovedemo CTF u Pančevo. I Opovo će od toga imati koristi, i ljudi iz Opova će takođe svakako jedan deo njih raditi u toj izvanrednoj nemačkoj kompaniji. To je kompanija koja pravi razliku. To nije kao kompanija koja je samo radno intenzivna da zapošljava za niske plate ljude, ne. To je kompanija koja je kapitalno intenzivna, koja će da zapošljava ljude, koji će da zarađuju više novca i zapošljavaće ih sve više i više. To je bukvalno biser fabrika. Biser fabrika za Južni Banat. I vidjet ćete, to će se pokazati već krajem ove godine, ali sledeće godine i one tamo godine, vidjet ćete koliko će promjena u ceo Južno-Banatski okrug da donesu. Potrebno nam je još jedna takva fabrika u Južnom Banatu i jedna mala, rekoh ovde za Opovo, mali pogon koji bi mogao između 200 i 300 ljudi da zaposli, onda sam siguran da biste imali kao opština i više prihoda i mogli da ulažete u svaku vrstu infrastrukture. I ja ću još jednu rečenicu, izvinite što sam ovoliko odužio, ali sam hteo da vam pokažem da sam se pripremio za Opovo, da znam svako selo u Opovskoj opštini, da brinemo o Opovu kao što brinemo o celom Južnom Banatu, i to mi je posao. I hoću samo da vam kažem jednu stvar. Nemojte da brinete i nemojte da se sekirate, a znam da ima i onih koje to pogađa, kada vidite da postoji mnogo onih koji nisu naročito odgovorni, a koji bi da nas vrate u prošlost. Nemojte da se sekirate, moja poruka vama je potpuno jasna. Politika vešala i politika prošlosti nikada neće pobediti politiku budućnosti. I na kraju samo veliko vam hvala
za podršku. Veliko vam hvala što ste jutros došli da me sačekate i daćemo sve od sebe da podržimo Opovo, da podržimo svakoga od vas i da vi i vaša deca vidite da možemo da živimo bolje i u ovom divnom banatskom mestu. Hvala vam najlepše. Živela Srbija!